Uvaženi gledalci televizije Kopernikus, srdačan pozdrav iz Jagodine, prvog majskog dana. Čestitam praznik i da kažem da se i u našem gradu osjeća praznična atmosfera. Obično oni koji dolaze iz drugih gradova i naši sugrađani, ovaj praznik dočekuju na ovom mestu gde se ja sada nalazim. To je popularno izletište Potok. Za sada nema mnogo šetača i onih koji su ovde bili na uranku, valjda je prohladna noć najviše doprinela tome, ali s obzirom da su meteorolozi za danas najavili toplo vreme, očekuje se da bude daleko više posetilaca. Zato provedite praznik, ali ne samo 1. maj, već i novu turističku sezonu u Jagodini. Posetite izletište Potok ili popularno Đurđevo brdo koje ima atraktivne sadržaje. Tu su sistem fontana u dužini od 122 metra i veštački vodopad koji uvek privlači posebnu pažnju. Ovog momenta pored mene je direktor Jagodinskog kulturnog centra Nebojša Petrović. Dobar dan, pozdravljam vas. Dobar dan, poštovanje i pozdrav vama i svim vašim gledaocima i ujedno da iskoristim priliku da im čestitam prvomajske praznike. Da ih provedu lepo u odmoru sa porodicom, društvom i na nekoj lepoj lokaciji, na nekom lepom mestu, a Jagodina je jedno od najidealnijih mesta za tako nešto. I ovo mesto je upravo idealno za ovakve prilike, izletište Potok i čitav ovaj turistički kompleks. Naravno da jeste. Kada pričamo konkretno o izletištu Potok, ja mogu da vam kažem da svi turizmolozi i ljudi koji imaju veze sa turizmom kažu da je ovo deo Edenskog vrta, deo raja na zemlji, jer stvarno po uređenju, po bogatstvu programa, po inovacijama koje se ovde stalno dešavaju, jer ljudi znaju da mi svake godine po nešto novo priredimo i pripremimo, ovo je stvarno idealan prostor i za odmor, i za opuštanje, i za provod, bilo da ste sami ili da ste zajedno sa porodicom. Pored ovoga, znate da je Jagodina veoma bogata i drugim sadržajima, pre svega od raznih kulturnih ponuda i kulturnih sadržaja koje nudi sam kulturni centar, koji nudi zavičajni muzej, muzej naive, koji nude neke naše druge institucije, pored atraktivnih stvari kao što je recimo akvapark, kao što je muzej voštanih figura, kao što je mnogo, mnogo drugih stvari, jer najbolje je doći, videti i naravno ostati ovde kod nas. Ovde u blizini ovog veštačkog vodopada jedinstvenog ne samo u ovom delu Srbije nego i šire pred ovog kompleksa fontana je i letnja scena. Uskoro ćemo imati priliku svi zajedno sa posetiocima, brojnim posetiocima da uživamo u bogatom kulturnom programu. Naravno, mi već 14. sezonu zaredom kao kulturni centar pod pokroviteljstvom Skupštine grada Jagodina organizujemo Jagodinsko kulturno leto, gde svakog vikenda ovde nastupaju neko od naših najeminentnijih imena, tako pozorišta, tako muzike, ne samo klasične, nego i narodne, već tradicionalne narodne igranke koje radimo nedeljom, dečije predstave, jer na neki način trudimo se i želimo da zadovoljimo sve uzraste posetilaca i da svako od posetilaca, turista, putnika, namernika nađe po nešto za sebe u našoj celokupnoj ponudi. Takođe moram da kažem da radimo i koncerte na našem gradskom trgu tokom leta i sve je to, svi ti programi, bilo da se dešavaju na Jagodinskom skveru ili ovdje u Potoku, su potpuno besplatni za posetioce, za turiste, potpuno besplatni zahvaljujući pokroviteljstvu Skupštine grada. Zahvaljujem na razgovoru i svi zajedno sa nestrpljenjem čekamo početak nove sezone kulturnih dešavanja na letnoj sceni u izletištu Potok. Poštovani gledalci, bio je ovo Nebojša Petrović, direktor Jagodinskog kulturnog centra. Za gledalce televizije Kopernikus iz Jagodine, Dejan Milošević.